Poštovani gledalci, gost današnje emisije, nekadašnji prvi čovjek opštine Trstenik, gospodin Radovan Raka Radović. Gospodine Radoviću, hvala vam što ste se odazvali pozivu i došli u našu emisiju. Hvala i vama na pozivu, prvo, a drugo, nije nekadašnji. Ja sam onda kad narod bira direktno po imenu i prezimenu. A kad su oni posle mangupi izmislili ovo da biraju partije, pa komiteti, pa imate 15 komiteta, onda to pitanje, ja tu ne snalazim se uopšte takvim igrama. Ste spomenuli socijalističku partiju, 99. godine ste isključeni iz partije. Jesam isključen iz partije, 99. Tačno zbog toga što sam Goricu Gajović nisam mogao da podnosim više, jer ona je imala 17 funkcija, imala. Ja sam jednom prilikom njoj rekao, kad su je dali 17 funkciju za predsjednika poslaničkog kluba, ja sam rekao, Gorice, čujem da ovaj papa ima rak na debelom crevu, rekao, pa možda umre, pa ti dadu, pa kardinali ti zaberu za papu. Zamislite sad, što bi neko bio? E, biste vi bili 250 tamo na listi, pa koja će to partija da ima 250 poslanika, pa po zakonu noće nikad za milijardu godina ne može ima. Samo još ovo, da li je teško odvojiti se od fotelje? Ništa, to meni ne znači uopšte te fotelje, ja to nisam, prvo nisam ja bolestan od tih funkcija, niti me to, ja sam bio poslanik, pa nisam bio, a ima ljudi koji jednostavno prepuknu srce i umre, ja znam ljudi koji su umrli zbog toga što nisu, ima slučajima, kod mene čovjek nije dobio 300 glasova svega, misle da bude predsjednik opštine i umro posle toga. Nije bitno kako se zove, a na ispraci sin u vojsku imao 700 zvanica, a imao 300 glasa. Znači i oni koji je nahranio hlebom nisu glasali za njega. Spominjate stalno gimnaziju, a pre početka emisije ste mi rekli da se sećate svega što ste učili u gimnaziju. Pazi da vam kao je nešto, ja slušao sad, razgovarao sam o decom koji meni je sin završio gimnaziju i rođaka, sestrični i sve, i ja, znajući šta smo mi onda učili, i šta oni sada uče, pogotovo što bili dobri đaci, odlični đaci, ja prosto mi je čudo veriti. Ja kad čujem da kažu deca, sad ću da čitam Anu Karenjinu, nije mogla nađe boljeg sponzora, ona skočila pod voz, pa se ubila prema tome. Vidite kakvu filozofiju nima, jasno. Koliko ste rekli da latinskih igrača? 128 sam znao, skoro sam 68. Pudo zvezda, kako beš? Per astere ad astra, trnjem do zvezda. Do zvezda se ne može tići preko Mekada u Šekar, nego mora da se ide trnjem i onda je to pravi put, onda kao zvezda ne može niko da vas skine. A kad je to lako se stigne, lako se onda i padne. Ili men san in corpore sanata, ono zdravo telo, zdrav duh, ili ima jedna za filozofe, a i za cigare se primjenjuje kada je sve svoje sobom nosio. Filozofi sve što imaju nosi u glavi, samo da mu odsečeš glavu i onda ga uzimaš sve, on nema ništa drugo. Ili cigare, ono što imaju na kolima, to je njihovo omnia mea mecum porto, sve svoje sobom nosi. I moram da mi ispričam sad jednu stvar. Imao sam sa nekim Đokom Kurtinom koji je, on za sebe kaže da je živa legenda, sam mislio da kako je to legenda kad je on živa legenda. Kaže, sve je za mene selo od Terazijskog onog propusta pa nadalje. Reko, Kraljevo, Kruševac, Nišo, sve kaže selo. I šta će on meni reći? Kaže, ja kad hoću da gledam lepe žene, kaže, ja izađem u Knez Mihajlovu ulicu i gledam lepe žene. Rekao, Đoko, to ti je vojerstvo. Da idem ja da gledam sad lepe žene. Danas, šta radim, idem da gledam lepe žene. Kod nas je rekao, što ti zoveš seljančice, mnogo lepe devojke. I mi praktikujemo da uzemo lepu devojku, oženimo i poslijemo lepu ženu i šta, baš nas briga posle da gledamo tuđe žene. A ti sad ideš, pa ti si u vojere, kod ideš da gledaš lepe žene. Evo rekao, koliko ovdje u publici, imamo naš na publika koja daje staci. Evo koliko lepi žene ovdje, rekao, ali zabe, to nisu moje žene. Kako ja vadim od toga? Samo možda mogu da imam neku sihiraciju. Šta bi vaša supruga rekla? Ovo šta bi rekla, to bi radila mačuga. Ne bi rekla ništa. Po kratkom postupku. Evo, to vam ova kafica. Za švajcarac. Vaše znanje pokazali ste i o poljoprivredi i o stočarstvu kada ste bili na farmi. Pa da vam kažem nešto, farma je jedno lepo iskustvo. Moje, mada mnogi kažu, nisi trebao rako, ne. Pazi, u svijetu se mnogo stvari lepo izmisli i to bude vrlo pametno, ali kad dođe kod nas, mi smo majstori za to da napravimo toga ništa. I evo, ko je pobedio, vidjeli ste, u prvoj Topalkoj, fini čovjek, ali već u drugoj se vidi, tebi prvo mesto, nama pare.
A je vam prijela medijska pažnja dok ste bili na fakultetu? Pa da vam kažem nešto, ja nisam u 15 godina, znaš, vi mlađi to volite medijska pažnja, pa da sreću. I otišao sam nekoj tetke moje, neki lek, neki babin kal tamo na ćošku sveta, gde Bog izvodi korner, s jedne s druge strane ćošak sveta, tamo negde na bugarskoj granici, i čovjek rekao, šta trajiš ovde? Pronalo se priča dok ste bili na farmi da vas je ispitivala policija, navodno zbog nekog autobusa koji ste prodali dok ste... Ma ko bre prodao, kakav autobus, nema veze to, nego to je ovaj list, jedan Alo se zove, koji evo ovih dana izašlo, slikao me paparaco u autobusu. Raka spao na to da ide gradskim saobraćenim ovim prevozom. Što je to sramota? Pa nije sramota, bre, pa 2,5 miliona Beograđana se voze autobusima. Meni ništa lepše nema nego da odem autobusom, siđem na autokomandu, uzmem 5-6 onih kartica, poznajem ceo Beograd, znam gde koji autobus ide, ako ne znam, ja ima pitam, jer sin i ćerka znaju, oni su bili tamo, ona je bila i u srednjoj školi, on sada studira, i čas popnem se autobus koji hoću, ili uzmem taksi, pa 15.000 samo da vam odnesu auto parkiran kao na pogrešno mesto. A če vide da je on TS, on je pogrešno parkiran, bez obzira da ne, kao u Nišu, kad sam otišao da uzem ženu u Nišku banju, i onaj kao, dobro, ti od toga živiš, pa i ja moram da će živi, pa idi na Staru planinu, pa čuvaj ovce, nemoj da ovde glubiš ljude za ništa. Moj auto u Bari, i on ga uzeo, mog prijatelja Jovana Rinkovića, u Bari on ga uzeo njega, ni uzeo one Niške koji su parkirani baš bili da ne treba se parkirati. Znači, ako je TS, to sam ja doživao u Hrvatskoj, gore u Sloveniji. Križevci, a Tetovo iza nas. A mi kršo je između i još nam napisao, kaže, Otepanec, a to Otepanec znači magarac. Otepanec jedan ovako se ne parkira. Sad onaj nije Otepanec njihov i onaj nije iz Makedonije koji je stvarno Otepanec, to je magarac. E, a mi magarci iz Trstenika, to je kršo. Rekao, za kraj, moram da vas zamolim. Pa šta za već kraj emisije, pa su tamo počeli sad. Tej bre, ja mogu da pričam za medalju. Možete. Videla sam na YouTube-u da lepo pevate, pa možemo ovako jednu pesmu za kraj da čujem. Ovi bre, mogu, nego sad ne mogu da prebacim fajlove, sve ćeš zabavno, ćeš narodno, ćeš ozbiljno, ćeš minsku pesmu. Zajedno, evo, koju vi izgledate? E, pa vaša najlepša pesma. Nedaleko od reke Rasine i Jastrepca visoke planine, kao buket rascvetanih ruža, grad Kruševac svima ruke pruža. Moj deda pokojni znao ceo kosovski epski ciklus. I ja kad sam s njim išao, ja vodim krajeve, on ore i svi, on svo vreme peva i Kosančiću Ivanu i Toplic imena i Kosovski. A sad moj unuk, kupili mu Spider-Man, je li to beš ono, onaj pauk? Ja sam nekad maštao da bude Miloš Obilić, da ne bude car Lazar, znaš, ali Miloš Obilić je raspolio Murata i to je meni od prvog dana i mi volimo Kruševac kao prestonicu. Jednostavno svi, bar ja, meni znam. I to jednostavno tako sam odgajan. Ovo sada kao Superman, Spiderman, koji breba krače se. Gledajte samo ove naše serije, pa Milina jedna, koliko imamo dobri glumaca, koliko sad smo se setili da imamo Mirjano. Ona pisala još pre drugog svjetskog rata, mi sad tek, pa dok i nije moj Borazir, dok i Radoš Bajić nije najurio s onim emisijama što je počeo da radi, svi bi još spavali. Pa kao ovaj naš Seljak iz Medveđe, kad on može tako da nas, e, pa možemo i mi. Zato se pojavio. Dobro, vi ste se oprobali kao glumac. Kod Radoša Bajića. Moraš biti kadar, stići i uteći na strašno mesto postojete. Prema tome sve moraš da znaš. Ne možeš ti da budeš političan, da ne znaš ništa. Ja gledam, ljudi ni znaju istoriju, ni znaju geografiju. Ni znaju ništa, ne znaju matematiku, to matematiku već ne znam 90% ljudi. E, a hoće da bude nešto. Ma ne možeš da budeš ništa, čovječ. Ja sam otišao na farmi i pitam ko je prvi donao krompir u Srbiju. Sad Zorica zna. Ona zna da je Stevo Bradović. Kad rekao je, a ja onako vidio da si ga znala, kada jesam. A Mina Kostić, kada je stvarno si poznao ono da si Deja, pa kako poznao neko brobe? On živio sa Milošom Obrenođe, posle malo. Bože ti, pa je, šta ti Mina, ona stvarno misli da... Rekao, žao mi je što nemam još malo vremena. Ja imam vremena. Bilo mi je zadovoljstvo. Ja sam došao zadovoljno kod vas u Čarapaniju. Samo da pričam kako hoćeš.